književno-pesničko veče u okviru Čaše vode sa izvora, poštovani prijatelji, nastavljamo za jednim običnim, da kažem, kafanskim astalom. Zadovoljstvo je pozdraviti još jednu damu od lepe reči, Vesnu Maksimović. Dobroveče i dobrodošli, koliko znam, već drugi put tako na Čaši vode sa izvora. Da, dobroveče, pozdrav vama, zahvaljujem se na pozivu, čast je biti među pesnicima ovakvog iskustva, učiti od njih i svakako mislim da svako treba da prihvati da dođe među narod, jer mi umetnici živimo za narod i treba da se družimo sa narodom i mislim da je ovo odlično mesto, odlična ideja. Vesna, možete li da kažete da vas lepa reč hrani? Da, apsolutno tako, jer svaki umetnik traži način kako će da svoju dušu zadovolji. Lepa reč je jedan od načina kojom se ja hranim. Ja se bavim i uslikavanjem svile, sirove svile. Jel to smatrate svojim glavnim zanimanjem, jel tako ono? Da, da kažemo da, čega se živi, jel tako? Da, znači ja se bavim uslikavanjem sirove svile već, znači, evo, 5 godina. Bavim se dizajnom nakita, to radim još mnogo duže i nadam se da će to rezultirati jednom samostalnom izložbom Bože zdravlja krajem godine i eto, bit ćete obavešteni. Biće mi zadovoljstvo, dakle, da kažem da ste, što bi rekli sad ovi neki novi poklonici modernih medija, vi ste već jedan multikulti umetnik, ako smijem tako da kažem, jel tako? Sad je to u trendu. Često se dešava da me tako nazovu, iskreno da vam kažem, meni nije bitno da se svrstavam među pesnike, među slikare, među muzičare i mislim da je važno za svakog čoveka da bude ono što jeste i da hrani upravo taj tako talent koji mu je... Ali mislim da je estetski poriv u vama dominantan, jel da? Ako mi tako drago mi je da je tako, a vidim ovde jednu, pretpostavljam, zbirku, jel tako, koja se zove U prolaz, zanimljiv naslov. Da. Evo, vi ćete odabrati za ovu priliku makar dve pesme. Ovo je druga zbirka poezije koju sam ja izdala 2016. Prva izdata 2010. Zidine. Mi smo obale reke, na struje oslonjene grudima, dok ptice spuštaju krilima senke velike, kao zemlja na zemlji stojimo i bliske i daleke. Mi smo huk vode, prelomljen preko kolena, padanjem koji se iznova rađa, dok mulj natapa korenje, misli čiste nam ruke kojima dodiruju kamenje. Mi smo utvrde kojima rebra pritiskaju iskušenja, kao poslednja odbrana granice svetova. Mi smo zidine postali od ljudi, usta nam nema.